Poza svima radimo uglove. Dve prave koje se seku obrazuju četiri ugla. Dakle, imamo dve prave koje se seku i naravno one obrazuju četiri ugla. Odredi njihove mere ako je zbir tri ugla. Dakle, ako obeležimo sa alfa, beta, gamma i delta, imaću da je recimo alfa plus beta plus gamma jednako 311 stepeni, 32 minuta i 44 sekunde. Ono što znamo kod ovih uglova jeste da su to u stvari unakrsni uglovi. Dakle, kad imate ovako dve prave koje se seku, onda će ova dva ugla biti jednaka, dakle to su unakrsni uglovi. I isto tako će i ova dva ugla biti jednaka. Nama su data tri ugla. Dakle, znači da su od toga dva ista. A kad pogledamo sve ove uglove, možemo da vidimo da je zbir svih ovih četiri ugla, dakle alfa plus beta plus gamma plus delta, u stvari jednaka 360 stepeni. Isto tako možemo da zaključimo da kad uzmemo dva ugla, recimo evo ova dva, alfu i betu, alfa plus beta, njihov zbir će biti 180 stepeni. I sad na osnovu ovog prvog zaključka mi od zbira svih četiri možemo da oduzmemo ova tri i da dobijemo koliko iznosi delta. Ili da uzmemo ovo alfa plus beta i da ubacimo ovde i tako da dobijemo gamu. Dakle, ovo može da se radi na više načina. Ajmo mi ovo da uradimo na ovaj drugi način, da prvo nađemo gamu. Dakle, alfa plus beta mi je 180 stepeni, pa ću ja pisati 180 plus, dakle, ovo zajedno je 180 i ostaje mi plus gama da je jednako 311 stepeni, 32 minuta i 44 sekunde. I odavde će gama biti jednako, dakle 311 stepeni, 32 minuta, 44 sekunde, pa minus 180 stepeni i gama će biti jednaka. Dakle, ovde se 44 stepena prepisuju, 32 minuta takođe. I sad imamo 311 minus 180, 1 minus 0 je 1, pa imamo 11 minus 8, to će biti 3 i 2 minus 1 je 1. Dakle, gama je 131 stepen, 32 minuta i 44 sekunde. S obzirom da smo dobili gamu, isto tako smo dobili i alfu. Dakle, odavde sledi da je alfa isto jednako 131 stepen, 32 minuta i 44 sekunde. Dakle, to su dva potpuno ista ugla. I sad, s obzirom da smo rekli da je alfa plus beta jednako 180 stepeni, odavde ću imati da je 131 stepen, 32 minuta, 44 sekunde plus beta jednako 180 stepeni. I sad beta će biti jednaka, dakle 180 minus 131, 32, 44 sekunde. S obzirom da ovde kod umanioca imamo i minute i sekunde, a kod umanjenika nemamo, onda moramo da ovo 180 malo drugačije zapišemo. Dakle, zapisujemo ga kao 179 stepeni, 59 minuta i 60 sekunde. Pa sad imamo minus 131, 32, 44. Dakle, uvek kada imate kod umanjioca, kod umanjenika ne, onda morate drugačije da zapišete taj stepen. Dakle, mi smo ovde uzeli jedan stepen, pretvorili ga u 60 minuta, zatim jedan minut pretvorili u 60 sekunde i na kraju uvek dobijate ovo. I sad imamo da je beta jednako, 60 minus 44, to će biti 16 sekundi, pa sad imamo 59 minus 32, to će biti 7 i 5 minus 3 je 2, dakle 27 i 179 minus 131, 9 minus 1 je 8, 7 minus 3 je 4, dakle 48 stepeni, 27 minuta i 16 sekundi. I odavde sledi, s obzirom da smo rekli da su ova dva ugla, dakle, jednaka, dakle, i delta je isto toliko. Dakle, i delta će biti 48 stepeni, 27 minuta i 16 sekundi.
sekundi. I ovim smo rešili zadatak. To je to, pozdrav!